Biće jedan mali umetnički program. Posle podne nam je, imamo nastup tamburaškog ansambla Uspomena od 4 do 6 na muzičkom paviljonu, a posle toga od 6 do 8 Ravnica nastupa na muzičkom paviljonu, tako da imamo jedan zanimljiv muzički program. Tog dana i u subotu i nedelju će biti i izložba sitnih životinja kao i svake godine na Paliću. Nedelja je uglavnom posvećena deci, nedelja prepodne biće dečiji program, dečija predstava dečijeg pozorišta.